neću više da se blamiram, kraj i tačka. Ovog trenutka smo ti i ja se urašili. Ispoštovat ćemo zadatak i to je to. Nismo. Kraj i tačka. Nismo. Dovodim sebe u situaciju, ne želim da budem ovo, da. Ovo sam bila u prethodnom odnosu i zazimaš u meni reakcije koje izazivao. Koje izazivao, peva i dokazuj se i to je to. Nije, ovi nema porok nijedan, Miksi. Ne zanima me. Jel kockaš? Jel piješ? Ne interesuje me. Jel se drogiraš? Ajde što se promeniš za čas, ovaj... Evo jesi rekla, a ja kao nemam pravo ništa da kažem. Evo ovo izazivamo i bivši odnos, šta? Evo, završavamo, pevamo šta ti hoćeš i to je to. Ja ne želim više u takvom odnosu da budem. Čim ja izazivaš me Sara Barbele i to, ja krećem... Hvala Bogu pa ti izaziva, to znači da preboljaš ovog bivšeg i da voliš ovog. Ne, ne želim ovakav odnos. Ne želim ovakav odnos, podsjećam na prethod i to je to. Ispoštovat ću zadatak, neću da mi se smeju ljudi ovdje. Kraj i tačka. Dobro, dobro, evo bit će kako ti kažeš. Ali moram mi dozvoliti da kažem neku rečenicu. Ne možeš samo ti da pričaš. Završavamo. Ne. Kraj i tačka. Dobro, dobro. Eto, završili smo. Nisi ni krenuli, ajde Dario smire malo. Stani, stani. Završili smo, ne. Dobro, mogu ja kažem jednu reč. Ne, nisi mi potrebno rejaviti igrači, nisi mi potrebno rejaviti igrači, ne želim to. Pusti igrača, da jebeš ti igrači. A mi si on te voli. Miljana! Dobro me voli. Pa dobro, ne volite, ali ćete voljeti. Ajde pa lako. Pusti mi, idem kod hotela, pošto sam pojavljuju i da ti kažem šta imam. Pa rekla si me, ja nisam ništa rekao. A što ja da ništa ne kažem? A što dobro, ja ti kažem završili smo. A što ja ništa da ne kažem? Zato što smo završili. A mogu da ništa ne kažem, a? Možeš. A ovo ću da kažem. Sad čekaj, sad čekaj kažem nešto. Znači mi je provalila se. Sad čekaj, ali ovo ne mogu da kažem. Ne, pa ni bukaći sa mnom i zato... Evo kažem jednu rečenicu i zaći. Reakciju u meni, onu koju ne želim. Pusti me da izađem da uzmem jakinu. Pa evo šta ću da mi udariš. I da iskoliram, neću da te udarim, pusti me da izađem. Ali moću kažem jednu rečenicu i zaći, može? Ne. Provalila si me, znači mi, ali hoću da izgledamo lepo ti ja. Izađe napolje. I ne idiš za mnom. Neću, normalno. Ne izgledamo lepo, a neko odvade gene. I ona dosta se cirkuzira, peva te pesme, krešti godinama i izgleda isto kod Egen. Izgleda kod Egen. Dobro, dobro, ajde, dobro, čim plače, čim te udara, znači da te voli. Ne, jeste, zaljubiškala se gotovo. Zaljubila. Ili priznala mi malo pre. Jeste, zaljubila se. Slušaj, prvo se uplašila, evo ukratko ću, uplašila se što se blago zaljubiškala i krenula je da vata za dupe sve redom. Da skače, da se smeje, da beži od toga. I ja bacim kosku ovako, da. Sve nemer pelje. I ona poluda. I udarila te tri puta. Neću više nikad to da je radim. Nikad nemoj. I zato što ona nije to zaslužila da je jebavaju ljudi. Nemoj. Nije zaslužila da je jebavaju ljudi. Pogotovo od mene. Gle sad ovo. Pol me kura za reality. Znaš. I ajde jednom da joj dam da je ne jebavaju ljudi ostalo. Ne. Jer baš bi bio džukijel. Ako me ne zanima reality i lovu koju sam potpisao pravim ja i napolju često. Znaš. Da. I baš ako bi je ja jebavo, ja bi bio najveći džukijel u zemlji. Veruj mi, kažem ti zbog spiska, Vuk, Mob, Sandra, Afrika ne valja. Tako je. I ovaj kako se zove, dajde na... Napiši to, veruj mi, idi kod Pavla. Sada mi idi kod posle spiske, idi malo, pa ljubici smirit će se ona. Samo da nađem. Gde su mi ti kjeri? Veruj mi, Vuk, Mob, Sandra, Afrika ne valja. Stepe, ja sam strana. Znac, da li bi ti valjala? Kad volim, kod lukarac. Sti, to sam ja, život, samo hemija. Jel on ti smo vode vrne, a? Skloni se od mene, udarit ću te! Kad ti kažem ne idi za mnom, ne idi za mnom! Volim ja tebe. Sve okej. Okay. Puši sve kurac okay. I jedi govna! A volim ja tebe, sve okej. Okay. Evo ja ti sve, kažem. Biće sve u redu. Puši kurac! Nemoj čega se plašiš. Samo se opusti i uživaj. Samo se opusti i uživaj. Nemoj čega se plašiš. Biće sve okej. Okay. Neću te zajebam. Šta je problem? Biće sve okej. Okay. I neću te zajebem, eto možda. Isprebijat ću te kao konja. Kažem ti, ne idi za mnom, pusti me na miru. Udarat si me pa te boli ruka, nemaš mi ništa. Ostavi me na miru. Pa ako ti tako lakše će ti bude jaka stvar, nemaj samo u oko, brate, i sve ostalo u redu. Ne želim više da se blamiram. Pa i nemoj, pa nisam... Što sam se blamirala, blamirala sam se. Znači, hoću zaberemo pesmu. Izvoli, bitan ti je reality, takmiči se i to je to. Završili smo. Čim ti izazivaš ovakve reakcije u meni, ja vidim od samog starta šta dovodim da to liči. Ja više ne želim to da budem.
Jeste mi bitno, ali bitno mi da ne izgledam kod dva degenerika. Izvini, Anita, da sam sa Anđelom, on ne bi izazivao to u meni. Da sam sa Ša, on to ne bi izazivao u meni. Ti si blentava budala. Ali, brate... Što, izvini, Anita, samo sam htjela poređenja, pošto je tu i Mirna, i tipa sam rekla to. Aj, pročite, izduvaj se malo pa da pričamo. Izduvao si ti, završio sa mnom. Naravno nisam. Ja ti kažem da jesi. Ja ti kažem da jesi. Ti kažem, nemoj da me teraš da se kunem. Jesi, završili nemoj smo. Nemoj da se kuneš. Dobro, ako se kunem, znači pusti me na miru. Izvoli. Evo, šta god on bude rekao, upiši. Neće tako bude. Nego će bude stvar dogovora, jer veza je stvar dogovora. Mi više nismo u vezi. Ide se u paru mi više i onda se bira vezi. U paru. Ne biraš ti. Pusti nas malo, koliko je god je moguće. Ne, mi nismo više u vezi. Šta god on bude hteo, da li će Teodoru Džekverović tu oko struku, ruku, neka peva i to je to. Šta misliš ti, Anđelo?